Dobar dan svima. Danas ovdje sa mnom dva čovjeka koja najviše rade na ekonomskom delu plana Stranke slobode i pravde i dva čovjeka koja zaista puno znaju o ekonomiji i to su već pokazali u svojim sadašnjim karijerama, Dušan Nikezić i Peđa Mitrović. I ja malo da još da im pomognem sa nekim svojim više praktičnim nego znanjem koje vi posjedujete o drugim stvarima. Tema je naravno ekonomija, predlog rebalansa budžeta Republike Srbije, pojavio se pre nekoliko dana u četvrtak, ja mislim da je vlada to usvojila. Ono na što su svi reagovali jeste povećanje duga na 483 milijarde, to će biti deficit u budžetu planirani, to je preko 4 milijarde evra. Ono što je također problem je što je 1. novembra trebalo da bude već gotov budžet za 2021. godinu, ali još se čak i ne priča o tome, a kamoli da ga je vlada već usvojila i poslala Skupštini Srbije koji bi trebalo da ga usvoji. Mi smo pripremu ovog današnjeg razgovora emitovali dva naša lajva od prethodnih nekoliko meseci. Jedan je bio posvećen merama koje smo još u aprilu mesecu predlagali da treba primeniti, upozoravajući da će posljedice koronavirusa i pandemije biti katastrofalne po prirodu svih u Evropi i svetu, naravno i Srbiji. Predlagali da se pomaže konkretno onim kompanijama koji imaju najveće probleme zbog korone. Umjesto toga država je odlučila da pomaže svima linearno i ono što si mi ti Dušane recimo rekao jeste da je preko 500 miliona evra dato pomoći kompanijama koje imaju isti ili čak i veći prihod nego što imaju tokom prošle godine, znači to su pare koje su potrošene na potrebe. Prema analizi CVS-a, negde 110 miliona evra mesečno je otišlo kompanijama koje nisu imale pad prihoda. Tu se upravo vidi taj pogrešan pristup. Umesto da se ciljaju najugroženiji sektori, da se ciljaju najugroženije firme, odnosno firme koje smo, kako smo mi predlagali, imale pad prihoda od 20% i više i da se njima pomogne. Verovatno, iz političkih razloga, za potrebe izbora delilo se svima minimalne zarade u prva tri meseca, kasnije 60% minimalne zarade i na taj način je nedovoljno došlo do onih kojima je trebalo, a potrošene su velika sredstva i mi smo sad u situaciji da imamo rekordan budžetski deficit, odnosno rupu u budžetu od preko 4 milijarde evra, odnosno nekih 9% BDP-a, što je zaista nezapamćeno. Očekivano da ćemo imati ovaj deficit, imaju ga i druge zemlje, ali je problem način na koji su korišćena sredstva i da li je to pomoglo privredi ili ne, kako mi vidimo, nije. Ono što je također bitno, pošto mi se zaista trudimo da govorimo istinu, ne da koristimo političku situaciju za dobijanje bilo kakvih poena, činjenica je da je u cijeloj Evropi se zemlje zadužuju i da nije samo Srbija ta koja mora da se zaduži, a da nije planirala takve neke stvari. Ono što je suština što smo razgovarali jeste gde ta sredstva odlaze. Tako je. Ono što je problem generalno sa merama koje su sada implementirane tokom korone, što je Duli rekao, s jedne strane je problem što ste podržali kompanije koje uopšte nisu bile ugrožene, dakle kompanije koje su sasvim solidno poslovali, i to je pokazalo da vlada Srbije nije imala tu ni finoću, ni selektivnost u odabiru i dizajnu mera kakve su ipak imale evropske zemlje. Jer kod nas se dosta često čuje da je naša vlada reagovala na isti način kao što su reagovale vlade u Evropi, ali to nije baš sasvim tačno. Dakle, mere u načelu jesu iste, ali i kod njih, dakle, recimo u zemljama Nemačke, dakle, u Italiji, u Britaniji, postojala ta finoća podešavanja da ti ne dobiješ pomoć istom iznosu koliko ti je pao promet 20% i koliko ti je pao promet 100%, što je kod nas slučaj. S jedne strane, to je ono što još jedan put ponovimo, vi podržavate neselektivno sve, ali sa druge strane problem je taj što vi zapravo trošite sredstva koje sad polako počinju da nedostaju. Sljedeća godina i godine koje dolaze, jer kada pogledamo projekcije za naredne godine, malo ćemo kasnije pričati o tome, ovo će malo da potraje. Neće ovo biti kriza koja će trajati ni dva, ni tri, ni pet meseci, ovo će ipak biti jedna malo duža. Pa što bi rekao predsjednik države, BIA mu javila da će korona još dugo da traje, tako da mi smo jedina zemlja na svetu koje državna bezbednost se bavi u stvari procenom šta se dešava sa koronom i vratno, ne znam šta radi, špionira koronu, pa saznajemo te stvari. Ja mislim da logičnije je da o merama protiv korone predsednik države donosi odluku na osnovu mišljenja lekara
epidemiologa, ljudi koji se razumiju to kao ekonomiju na osnovu privrednika, ne na osnovu mišljenja Bratislava Gašića i Bezbednosti informativne agencije. Ali ono što je takođe zanimljivo, kada još uvek govorimo o ovoj godini, jesu te neke mere koje su se primenjuju na čudan način. Znači, mi smo ovde uzeli podatke iz Fonda za razvoj koji je pomagao turizmu, ugostiteljstvu, dvema granama koji su zaista ugrožene, to nije sporno. Onda možete vidjeti da recimo su neke agencije dobijale ogromne količine novca, mnoge druge dobijale manje. Ja sam bio u Vranju pre nekoliko dana kad mi čovjek rekao da oni mora zatvore svoju turističku agenciju pošto nemaju čega da žive. Ali zato je recimo Big Blue Group dobio 25 miliona dinara, znači preko 200 hiljada evra. Inače, ova agencija je poznata po tome što se pojavio snimak njegovog vlasnika, njenog vlasnika, sa nekom od beogradskih splavova gde je slavio rođenje deteta i muziku čašćavao s novčanicama od 500 evra. To je dokaz da očigledno ova kompanija možda baš nije toliko ugrožena, jer ta jedna bahatost koju je pokazao čovjek koji vodi tu firmu, za koju se inače priča da je upravo preko nje Goran Vesić letovao, ono čuveno letovanje koje dan danas nije objašnjeno koliko je plaćeno i kako je toga došlo. Neke druge agencije su dobijale i po 50 miliona kao Kontiki Travel, neki su dobijale 40. Znači, jednostavno, koliko ja mogu da vidim Dušana iz ovoga, ovde nema nekog konzistentnog plana, jer ovde se pojavi podatak da jedna kompanija koja ima 47 zaposlenih dobije 25 miliona, a onda neka koja ima 49 dobije 50 miliona. A u ugostiteljstvu se javljaju takođe zanimljivi neki ljudi koji su dobili sredstva, kao što recimo Vulevu kafe koji se nalazi na Vračaru i okuplja se zanimljiva ekipa ljudi, 5 miliona dinara, Jerry Catering, pretpostavljam da to je restoran Jerry poznat po svom vlasniku i po mestu gde se okupljaju članovi SNS-a, 10 miliona dinara. Kafić u skladionicu Taš, 10 miliona dinara. Pa da, Korijeni, ne znam ni šta je, neću da nikoga neću napred da nešto osuđujem, 40 miliona. Ja kad gledam ove brojeve i shvatam da ovde nijedna ovaj broj ne mogu da napravim konzistentnu neku računicu kako sad neko dobio ovoliko para, kako neko dobio ovoliko para. To mi nikako nije jasno. Dobro, ali očigledno je da su kompanije koje su bliske vlastima dobile novaca, kada izađete na teren i pričate sa ljudima, oni koji nemaju nikakve veze, vlasnici dobili ništa. Da. To je takođe jako bitna stavka. To je ono takođe što smo pokušavali da ukažemo, je da je neophodan plan za ceo sektor i da se na konzistentan način pomogne opet onima koji su najugroženiji u okviru tog sektora. Jer nije ista situacija sa turizmom u Vrnjačkoj banji i u Beogradu. Da. Beograd je realno više stradao. Vrnjačka banja ove godine imala veći promet nego prošle godine. Da, su ljudi ostali u Srbiji pa su išli u Srbiji. Tako i ne možemo imati i ove isti tretman, ali mora da postoji neki konzistentan plan, a ne da se pare stihijski dele preko Fonda za razvoj i drugih institucija kojima država raspolaže. Pa evo, imamo jedan konzistentan plan u besmislenim javnim nabavkama, pošto smo mi stalno govorili da ova država danas troši 750 miliona evra više za svoje potrebe, za svoje funkcionisanje, nego što je to bilo 2012. godine. Dušan, o tome si ti često pričao i u našem planu, kad smo mi navodili kako mogu da porastu plate i lekarima, i medicinskim sestrama, i nastavnicima, i ljudima u policiji, pa onda oni s tim parama kad odu u prodavnicu imaju veću, naravno, kupovnu moć, pa onda se ceo neki sistem zavrti uz, naravno, problem što kad se poveća kupovna moć, vrlo često se poveća uvoz, a izvoz inače ima manji rast nego uvoz ove godine. To je sve neka, jedna ozbiljna država mora da napravi mere kojima će to naravno da reguliše. Ali ono što je činjenica da u ovom rebalansu koji se sad usvaja u Skupštini Srbije, ovako je kakva je ona, su neke zaista nevjerojatne stvari. Evo, ja ću sada pročitam sve to pošto imam taj papir ispred sebe. Recimo, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa. Nabavka vina, 9 miliona 100 hiljada dinara, ako uzmemo koliko ima radnih dana, to je 20 flaša vina dnevno će da se popije. To sasvim sigurno nije za strane delegacije, pošto njih maltene nema. Se tiče piva, naši državni organi su rešili da o trošku građana Srbije popiju 100 litara piva dnevno. To je isto ovako jedna stvar, apsolutno u vreme kada ljudi se zadužuju i ti si dao taj podatak koliko je svaka porodica se zadužila ovih godinu dana da bi manje prihoda. Čak za prvih 9 meseci je povećano kreditno zaduženje građana za 1 milijardu evra. To znači da je praktično 400 evra se svako domaćinstvo
u Srbiji zadužilo u ovih 9 meseci i to je način na koji su građani primorani da reaguju na ovu krizu, da se sami zadužuju pod nepovoljnim uslovima, svi znate po koje su kamate za kredite za likvidnost, pošto država ne brine na način na koji bi trebala, pošto država nije prvo preduzela mere štednje, što je bio logičan potez. Vidimo da dolazi kriza i prvim rebalansom su morale značajno da se smanje rashodi državne administracije i da se tu prvo uštedi, da se ta sredstva usmere ka najugroženijim sektorima, a ne da se štedi... A evo, mislim, imamo nabavku i zamenu i tisona u Palati Srbije 8 miliona dinara, mislim da je to ključna stvar da bi država mogla da funkcioniše, zameni taj tison. A ono što takođe imamo, koji su neverovatni podaci, evo ja mogu da kažem ljudima koji nas gledaju, da sam te nekoliko puta pitao da li su ovi brojevi zaista sigurni, pa ću polako da ih pročitam, nadam se da će ljudi moći da zapamte. Video nadzor u saobraćaju faza 2, naručilac je MUP Republike Srbije. Treba da potrošimo 2,88 milijarde, ili negde oko 17 miliona evra za video nadzor u saobraćaju. Gradimo data centar u Kragujevcu, kancelarija za IT je taj naručilac, 5,102 milijarde, znači 40 i nešto miliona evra. A inače smo otvorili državni data centar 2017. Ovo je ono što radimo sa Huawei-em. Da smo se obavezali da više nećemo da radimo s Huawei-em, ali ipak ga radimo i dajemo 40 miliona evra. A najviše volimo ovakve ove stavke koje ništa ne znače, a vrlo često se iza njih, osim trošenja para, ništa ne desi. Pazite kako to zvuči. Proširenje i tehnološko unapređenje kapaciteta u cilju efikasnijeg poslovanja. Uprava za trezor 1,16 milijardi znači 10 miliona evra. Ovo je nešto što bi sigurno Marinika, kad bi uzela sutra da čita, našla, kako ona to kaže, bratiju, partiju, razne te firme, Nitese, Aseka i ostale koji tu rade. Za onaj genijalni projekat da spojimo dva mađarska grada preko teritorije Srbije stiče železnice, ove godine 7,2 milijarde, znači 60 miliona evra. I imam još dve stvari za kraj. Moram da priznam da si ovo dobro poređio, pošto su ove dve ljudi najneverovatnije. Kaže, kapitalni projekti BIA, 939 miliona dinara ili 8 miliona evra, znači sad ćemo da uložemo u BIA, pošto nije dovoljno što su uspeli da prognoziraju ovu koronu, koliko će da traje, što slušaju opozicionare, prisluškuju, rade što rade, treba im još 8 miliona evra za njihove kapitalne projekte, šta god to bilo. I za kraj, poslednji projekat koji je doprinuo da ovaj dug Srbije bude 483 milijarde, odnosno da bude na nivou 9% BDP-a ili neverovatnih 4 milijarde evra, jeste, verovali ne, rekonstrukcija i dogradnja muzeja naivne i marginalne umetnosti u Jagodini. 344 miliona 903 hiljade dinara, a ono što je najneverovatnije jeste da u odnosu na aprilski budžet koji je usvojen, je ova stavka povećana za 94 miliona. Znači, u vreme kada ljudi ostaju potpuno bez brige, kad se zadužuju, kad se svaka porodica zadužila oko 400 evra, ukupno milijardu evra su građani u bankama, koji se inače jedini reklamiraju, ako ste primetili te kredite stalno, pošto očigledno im dobro ide, država Srbija će za rekonstrukciju i dogradnju muzeja naivne i marginalne umetnosti u Jagodini potrošiti 3 miliona evra. Ne kažem da ne treba ulagati u muzeje, apsolutno da, i u kulturu, ali ljudi, da li je zaista trenutno za građane Srbije najvažnije da se ovaj muzej dogradi, ili je možda bilo važnije da se ne smanjuju socijalna davanja koja su najviše smanjena u rebalansu? Jeste, to si dobro rekao, znači jedan od najvećih smanjenja izdataka, što su većina izdataka povećeni ovim rebalansom, je upravo za socijalnu zaštitu i to kod dečije zaštite je smanjeno za 3,8 milijardi dinara, odnosno za preko 30 miliona evra su smanjena sredstva za dečju zaštitu.
dalje realizovali neke besmislene projekte koji se nalaze u ovom rebalansu. Mi se sad vratimo korak nazad, što mislim da jako važno ljudi razumiju. Budžet Republike je ključan signal koji vlada šalje svim privrednicima i u zemlji i u inostranstvu kako će se ona ponašati u narednom periodu i to je neko sidro stabilnosti koje treba da postoji u privredi kada vi planirate svoje privredne aktivnosti pa da znate u kom pravcu ide ekonomska politika i šta možete da očekujete. Kada vi otvorite ovakav budžet, jasno, ok, deficit je ogroman i svi imaju ogromni deficit, ali to stavimo na stranu, kada pogledate ove projekte, ova davanja para, šta ja kao privrednik mogu da razumem? Do početka jeseni još su ljudi nadali nekoj stabilnosti na jeseni i na zimu. Međutim, s ovim novim lockdownima u Evropi ogromna je neizvestnost među privrednicima. Kada razgovaramo s njima na ulici, svi su u strahu šta će se desiti i ove zime i sledećeg proleća. I vi kao država, umjesto da kažete, ok, ovo je paket mera za vas privrednike koji ste pogođeni, će dobiti svi ovoliko ili kako god da dizajnirate, vi pošaljete jedan potpuno nejasan budžet onako zamagljen, a oni ko zagrebe imaju šta da vidi. Peđa, šta ti očekuješ za sledeću godinu? Ja sam vidio procenu Svetske banke za rast BDP-a u Srbiji 2,9%. Istina, vidio sam i za region da se očekuje rast u Crnoj Gori, Albaniji po 8 i 7%, što je logično, odmah da se razumemo, zato što je pad turizma u Albaniji i Crnoj Gori bio ogroman ove godine, pa ako ne bude bilo korone do tada, ako se smanji ova priča epidemije ili se napokon, daj Bože, završi to, onda će naravno turizam da se vrati. Ali šta je ideja za sledeću godinu? Nemamo još uvek budžet, što ti sam kažeš, koji je najbolji signal šta ćemo raditi. Šta ti očekuješ u sledeću godinu? Ono što su procene globalnih, dakle, međunarodnih finansijskih institucija i banaka, to je, dakle, one su u ovom trenutku gore nego što su bile na početku godine. Na početku godine su predviđale stope rasta za, recimo, Sjedinjene Države od preko 4%, one će sledeće godine prema posljednjim projekcijama biti svega 3%. Za Evropsku uniju će biti tek oko 2,2%, što znači da su projekcije, kako vreme odmiče i kako korona odmiče, sve nepovoljnije i potpuno je opravdano očekivati da će, dakle, sledeća neka projekcija biti još gore. Odnosno, ako to pojednostavimo, šta to znači za obične građane, tek sledeće godine će se vidjeti prave razmere krize. Ovo kroz šta su mi trenutno prošli je možda tek neki početak, pogotovo i u Srbiji, gde krize obično stižu kasnije. Ali kasnije i od. Znači, ja moram da podsjetim ljude, to je bila moja rasprava sa Mlađanom Dinkićem 2008. godine, gde sam ja tražio da se odmah promeni ekonomska politika i da pokušamo sačuvamo radna mesta, jer je kriza dolazila. Tadašnji ministar privrede me je ubeđivao da kod nas kriza neće ni doći. Ja kažem, kako neće doći, dođe svuda, samo smo mi na kraju, pa kod nas dođe poslednja, ali poslednja jod. Nažalost, pokazalo se, sam tad bio u pravu i da je posle vlada, moram da priznam, već 2009. donela niz mera i omogućila se to stabilizuje, ali taj prvi udar u tih prvih nekoliko meseci je bio vrlo loš. Naravno, tad nije bilo Miladina Kovačevića, koji sa 68 godina je pre 2-3 dana ponovo postavljen za direktora Republičkog zavoda za statistiku, jer nema boljeg čoveka. Nije bilo njegov kreativnog pristupa podacima po kojima Srbija napreduje iz dana u dan i sve živo pobeđuje, samo što se svaki dan živi sve lošije i lošije. Ali dobro, tad su ti broje bili zaista reprezentativni i sigurno tačni. Ja svaki put kad pričam o ekonomiji iznesem svoje lično mišljenje, jednog dana će se to sigurno moći pokazati da li sam bio u pravu, a to je da Republički zavod za statistiku daje neke čudne brojeve koji služe vlastima da se pred međunarodnim institucijama pokažu kao izuzetno uspešni. Ali sve ovo što vas dvojica govorite, zaduženje građana milijardu novo, ovoliki budžetski deficit, ovo što vidimo, neselektivnost mera, bez plana, bez ideje šta ćemo sutra, nažalost, pokazuje da sam vratno tu pravo. Poslednjih nekoliko meseci javnosti uopšte ne priča o privredi. Znači, nama je jedini indikator vezan za privredu bio rad noćnih klubova. Znači, o privredi suštinskoj niko ne govori. Niko ne govori o merama, niko ne govori o planu za narednu godinu. Budžet kao jedan od najvažnijih indikatora vladine politike još uvek nije usvojen. To dovodi opravdano privrednike u izvesnost, u strepnju, šta ih čeka sledeće godine. Ove mere su istekle, moratorijum na kredite je istekao takođe i bit ćemo, ako se nešto ne promeni, suočeni sa
padom privredne aktivnosti, sa padom zaposlenosti. To je suština ono što smo mi, kad smo pisali mere koje smo predlagali, stalno govorimo. Zašto smo mi rekli, ajde da država odvoji 500 miliona evra za građevinski sektor, ali ne da gradimo autoputeve, nego da gradimo pre svega škole, obdaništa, domove zdravlja, da angažujemo domaću građevinsku operativu. Niko nije protiv nijednog autoputa, odmah se razumemo, samo smatramo da je negde potrebno praviti regionalne puteve nego autoputeve ili put sa 4 traka ili sa 6 traka, da je bolje ga raditi na tenderu, a ne iz fondova Kine, Turske ili onog britanskog, koji dan danas neće nam kaže pod kojim uslovima je dogovoreno kreditiranje za Pojate, Preljina, odnosno Kruševa, Čačak, da tu štedimo te pare, a prebacimo druge stvari. Jer bi građevina, kad poraste, ta visokogradnja pre svega, pokrenula mnoge stvari. Kad radite regionalne puteve, to rade domaće firme, pa onda opet ostaje nešto tu. Ovo rade kineske, turske sa njihovim radnicima i sa njihovim mašinama. Znači, minimalni razvoj Srbije, ali boga mi dobar razvoj Turske i Kine. I to je sad to što ovde najviše fali. Šta je plan za sledeću godinu? Evo, zamislite da mi imamo taj plan danas, ono o čemu smo mi pričali. Da ćemo sledeće godine 500 miliona evra uložiti u građevinsku industriju, u izgradnju škola, u izgradnju vrtića. I rekonstrukcije, naravno. I rekonstrukcije, u komunalnu infrastrukturu, u kanale za navodnjavanje. Onda privrednici znaju, to je ono što mogu da očekuje. Spremam se za to u narednoj godini, konkurisat ću na nekim tenderima. Mi sad imamo potpuno neizvesnost. Privrednici ne vide sebe u planovima države. Ne samo to, gledajte gostovanje državnih funkcionera. Oni u jednom prilikom kažu sve je sjajno i sve je odlično, a onda sledećom prilikom čupaju kosu kako je sve loše i kako se ne zna kako će biti. To je stvarno jedan neodgovoran nastup prema javnosti, zato što je stvarno potrebno da vlada pošalje jasan signal. Ok, mere su ove, računajte na te mere. Biće loše, vi koji ne možete da izdržite, vi se konsolidujete, skupite, ali oni koji ostanu bez posla, mi onda vama pomažemo sa tim i tim. Dakle, to podrazumeva jasan plan, a ne usvajanje budžeta, pa ćemo da ga usvojimo pa šta. Nažalost, plana nema, idemo ad hoc od dana do dana. Nema plana niti mera, ni u borbi protiv COVID-a, koji naravno vidimo da raste broj zaraženih, raste u celoj Evropi, pa normalno da raste i kod nas, ali kod nas nema mera koja to prate. Jednostavno, nije na nama da sad govorimo o zdravstvenim merama epidemiološkim, to je na onima koji su završili te škole, fakultete, ali je sigurno nama da kažemo da mera koju predlaže gradonačelnik Beograda, da noćnim klubovima su tiša muzika, pa će onda ljudi da se malo odmaknu kad pričaju i to će da reši, naravno da nije mera, svi znamo da to treba, noćni klubovi treba da se zatvore taj deo. I to znamo već 20 dana, nije to ništa novo, ali znamo i zašto se ne zatvaraju. Zbog dilova biznismena iz tog miljeja sa ljudima koji su danas na vlasti. Da, izvini, ali onda će posle, pošto se na početku ne uvede jedna ograničena mera mala, onda se kasnije mora se uvede šira mera koja će više ljudi da poguti. I to je ozbiljan problem u tom nesituatičnom vođenju politike. To kako izgleda u životu, vam izgleda i u privredi. Znači, nema nikakve razlike. Privreda je preslikani život. Kad ste nesigurni, vi kao građanin i kao pojedinac, šta će biti sutra, verujte mi, svaka preduzeće isto tako nesigurno šta će biti sutra, razmišlja kako će nešto da se reši. Još jednom ćemo apelovati da plan i budžet za sledeću godinu bude takav, kao što je malo pre rekao Peđa Mitrović. Znači, ljudi, ovima firmama ne treba pomoć, na njih ne utiče korona. Ovima treba pomoć tolika, ove su u potpunom problemu, njima mora mnogo da se pomogne. Nemojte smanjujete socijalna davanja za najugroženije kategorije, samo budite naravno vrlo pažljivi kome se ta pomoć i na koji način daje. I jednostavno kroz tu neku priču zadržimo. Ta priča da li nama pao BDP najmanje u Evropi posle Litvanije ili nije, da li je pao 1,3% ili će 2 ili 0,8, to nikom živom ništa ne znači. Mislim, ti se time danas bilo ko u Evropi bavi, mislim, onda vam kažem. To danas nije tema. I naravno, da ako neki Nemac ima taj parametar koji ja najviše volim da gledam, a to je bruto domaći proizvod po glavi čoveka, tu se vidi siromaštvo i bogatstvo neke zemlje, pa vidimo da u Hrvatskoj je duplo veći nego u Srbiji, u Nemačkoj je veći skoro 10 puta nego u Srbiji. To znači da ako Nemac ima platu 1000 evra, odnosno ukupna primanja po glavi se napravi u toj zemlji 1000 evra, a u Srbiji 100, mi kad padnemo 10, mi ne možemo ni ovako da preživimo.
Oni sa 1000 kad padnu na 950, njima to nije problem, ljudi, a ovde je strašan problem svaki taj euro koji ide dole. Ostaje da vidimo kakav će biti plan i budžet za sledeću godinu, sa mojim velikim strahom da će se nastaviti sve kao do sada, a to znači na pogrešan način, a posledice će biti katastrofalne. Jedan od razloga za to je što sad ne razmišljamo o budućnosti i ne ulažemo u budućnost, nego radimo ad hoc mere i onda nema, ako nema plana, onda nema ni rezultata. Peđo, izvoli, tvoja završna reč, ti si poslednji krenuo. Sad, ne, ono što je, nažalost, šta nas čeka, to je da ćemo vidjeti sve to što prethodnih godina nije rađeno. Dakle, sve te pare koje su dolazile u Srbiju, eto, zato što u svetu ima svugde para, pa dođe nešto i kod nas, a vlast predstavljala kao svoj rezultat, zato što je nešto uradila, zapravo ćemo sad tek u narednom periodu vidjeti koliko ništa nije bilo menjano u prethodnim godinama u privrednom sistemu.